Fudbaleri Radničkog u poslednjem 30. kolu Srpske lige Istok u subotu 1. juna dočekuju SFS Borac iz Paraćina, iako u vrhu drugo mesto na tabeli nije dostižno za bele. Da, poslednje kolo, da završimo ovu sezonu, nadamo se svi pobedom. Ne možemo da budemo drugi, to nam je bio neki cilj, onako između nas dogovoren, kad već ne možemo da budemo prvi. Međutim, s obzirom da smo poraženi u direktnom okršaju sa Sinđelićem u Nišu, oni su zauzeli tu drugu poziciju, tako da nam ostaje da se oprostimo od ove sezone ako možemo pobedom pred našom publikom i da onako sumiramo ovu sezonu, možda i ovu prethodnu i tako dalje, sve što smo prošli, da analiziramo dobro, da vidimo šta i kako dalje, kakvi su dalje ciljevi, ambicije i tako dalje. Meč počinje u 17 sati i 30 minuta u istom terminu kada će biti odigrani i svi drugi mečevi poslednje kola, a zbog regularnosti takmičenja. Pa da vam kažem, počinju da sve u isto vreme, prošle nedelje je isto trebalo da počne sve u isto vreme, pa nisu počele sve u isto vreme, neki su igrali dan ranije, nekima se može i tako, ali dobro, to je sve normalno. Ako ćemo da pričamo o regularnosti ove lige u 30. kolu, malo smo zakasnili debelo. Spremni ulaze u meč i nadaju se da će pobedom i sa osvojena 3 boda takmičenje završiti slavljem. Pa očekujemo kao svake druge, atmosfera je ista, poslednje kolo, očekujemo ekipu SFS Borca koja je dosta jaka, sastoji se iz iskusnih i mladih igrača, moramo da uđemo 100% u utakmicu i da odemo na zasluženi odmor pobedom. Pa spremamo se za utakmicu kao i za svaku drugu, maksimalno smo svi posvećeni tom poslednjem kolu da se pobedom oprostimo od pirotskih navijača i da odemo na zasluženi odmor. Lazarević kaže da iako uz želju da ostane u klubu, verovatno neće više biti trener Radničkog. Da sam ja prema vama bio otvoren što se tiče tih stvari, mi smo već razgovarali na tu temu, znači kad hoćete da neko ostane, onda mu ponudite nešto da ostane. A ako nećete da neko ostane, onda mu nešto oduzmete. Tako da ne znam da li da dalje pričam u smislu ja sam imao dobru volju i želju da ostanem, ali za sad, što kažu, nismo se našli. Tako da ne kažem da nećemo. Imali smo neki dogovor da se čujemo još krajem prošle nedelje, međutim, niko mi se nije javio. Tako da, eto, sami zaključite. Fudbalski klub Radnički danas obeležava 79 godina od osnivanja kluba. Godišnjicu, kažu u klubu, obeležavaju radno.